Stigli smo. Moja nova kancelarija. E sada kada se lepo smesti da vam pokažem šta imamo u frižideru. Evo ovako imamo hladnu limonadu. Imamo obrok. I imamo jabuku. Kada mi dosadi kući raditi, obično dođem ovde u prirodu. Nekad odem u kafić, ali sve te lokacije zovem kancelarija i zato sam u uvodnom delu klipa rekao idemo u novu kancelariju. Uvijek ima posla, ali je jako bitno biti na lokaciji gde ćemo biti inspirativni, jer većina mog posla je potrebna neka doza inspiracije, kreativnosti, jer svaki put nešto novo radim, novi klipovi, nove majice dizajniram za svoj brand. Samim tim i novi treninzi, nove ishrane za klijente i naravno poboljšanja vezano za sve to. I zato volim doći u ovako neko mesto. Malo sunce, malo šetnja, malo obroci i malo snimanje. Znači, izgleda bukvalno kao plaža. Ima pesak. Jedino što sam ja primetio sada kad sam uzeo dron, ima dosta smeća, svašta nešto pluta po reci. Danas će biti skoro pa godinu dana kako imam ovaj auto i odlučio sam da se počastim, odnosno da odradim jedan tretman auto, a to je poliranje, premazivanje keramikom. Ok, malo više informacija kad stignemo i da to odradimo. Ne znam, tu viš ove resice ovako. Mhm. Evo, što to sve? Među ovde? Viš tu ovde ovako. Da. Cijeloj haubi. Evo nas ljudi, stigli smo, tu sam sa mojim drugarom Peđom, pozdrav Peđa. Jesi, Sale. Rekao si, postoje neka tri dela ili tri levela koja ćemo da radimo da bi auto oživeo, ponovno da mu vratimo život, da izgleda onako kao novo. Tako je, Sale, prvo radimo pripremu auto za poliranje, što podrazumava neko pranje u više faza i na kraju ide dekontaminacija laka, onda je spreman za poliranje. Kad se uradi poliranje, opet moramo vidimo u koliko faza će to da ide. Jedna ruka, druga ruka, treća ruka, zavisi u kakvom je stanju laka. Koliko ima najviše ruka? Bude, vidi, po 5, 6, 7 puta. Šta misliš koliko će kod mene biti? Pošto si rekao da nije baš idealno stanje.
Mislim da ćemo morati jedno 4-5 puta sigurno da ga prelazimo, a možda i više. I na kraju radimo keramičku zaštitu, da ga zaštitimo nekih spoljašnjih uticaja, prašine, ptičje kiseline, insekata i tako da. Da, ove današnje ptice baš svašta jedu, mislim, ta kiselina sigurno jaka. Sigurno jaka, nagriza lak. Kada u pitanju ta keramička zaštita, verovatno će mi pomoći da lakše i operem auto, da čuva kamenčića i tako dalje, i da sačuva taj primarnu boju, primarni lak. Tako je, auto će dobiti jedan skroz drugi sjaj, kao da si ga iz salona izo, lakše se skida prljaština, vidjet ćeš kako klizi sve posle. I koliko sam ja posle miran, kada opet treba to da uradim, koliko prilike to traje, pa, zaštita? Vidi, traje, sve zavisi od održavanja, kako ti peraš auto i tako dalje, godinu i po dve. S tim što možeš recimo posle godinu dana dođeš na proveru da vidimo u kakvom je stanju ta zaštita, ako treba da se još pređe koji put, da se nešto ovdje. Super, ništa, to će trajati jedno 2-3 dana, ja ću ovdje malo da se vrznem, malo da snimam, da prođemo kroz ceo proces i to je to. Reci mi samo vaš Instagram, da mogu ljudi da vas nađu. Jeste, Instagram je carexpert_ns. Ok, stavit ću ovdje, evo, stavlja. To je to, hvala Peđa, krećemo. Ništa, vidimo se. Peđe, da vidimo šta sad radimo. Ovim sad ne testiramo kolika je debljina laka, odnosno da vidimo koliko možemo da poliramo dokle da idemo. Ovdje koliko stvari stoje, lak je vrlo u dobrom stanju. Znači obišao si ceo auto i zadovoljan si, tako? Tako je, vrata i vozačeva, ali su vozačeva vrlo dobro. Auto nije farban. Super. I to je jako bitno da znaš kako bi znao koliko možda poliraš, tako? Tako je, da vidimo dokle smijemo da idemo, koliko ruku možemo da pređemo. Htio sam da snimim sebe i glava mi tačno došla ovdje za bravu i tamo može se vidi ovdje ove recke.
Nadam se da je dobro. Snimam telefonom jer sam inspirisan da vam kažem nešto. Idem sada na trening. Ava, ružno izgleda ove klime. Idem sada na trening i svaki put kada snimam video i kada nešto kažem o tom treningu, u sklopu tog videa, ja kažem danas je najbitniji trening za sve vas, to je leg day. Leg day je kao temelj kuće, kao koren od drveta, kao pivo kod muškarca. Sada ću vam zaista reći šta je zapravo jako bitno, koji deo treninga, koje partije, a to je ono što se vidi kada ste bez majice, znači taj prednji deo, znači ramena, grudi i da se dobije malo širina ruke spreda, odnosno triceps. Znači triceps, ramena i naravno, opa, grudi. Tako da danas idemo push day da radimo i meni je posebno bitan iz još jednog razloga. Ne zato što mi je slabija partija, meni su grudi odlične. Ja imam dva leg deja u toku nedelje, imam dva pull deja i ovaj srednji prs je push day. Imam pet treninga. Ovaj mi je najbitniji zato što samo jednom radim push day. Idem sada da ga razbijem i proću kroz trening i molim vas, ostanite da pogledate to, jer kad su treninzi u pitanju, da li kada gledate story na Instagramu, sigurno idete next, šta da gledam kad neko diže. Ako neko ima rezultate, ako se neko trudi, pogledajte, uđite mu u glavu kako on radi, jer to je jako bitno. Jako bitno da trenirate jače. Jer ja kad uđem u teretanu, ja mogu da procenim, jer snimio sam, znači evo, zadnjih 9 godina snimam, znam kako ko izgleda kada trenira jako. Viđao sam najjače ljude na strongman takmičenjima, powerlift takmičenjima, bodybuilding, prošao sam više nego iko i snimao sam to iznova gleda dok sam montirao, pričao sa ljudima, podcaste imao i tačno znam ko trenira jako, ko ne. Idemo sada na trening i snimit ću vam sve vežbe po jednu seriju, nešto ću skratiti, nešto ne, ali to sam što hteo da vam kažem, to ću uvek govoriti. Tako da idemo na trening i uživajte. Yeah.
Evo da vlogujem. Došli smo do kraja ovog vloga. Hvala vam puno pre svega što ste gledali, što ste bili tu. Kao što sam i obećao, evo malo redovni sadržaj. I nedostajalo mi da držim ovu kameru, da dokumentujem. I zaista svaki put kad pogledam svoj vlog, dosta lepše izgleda ovako preko kamere nego normalan život kad živimo. Nisam snimio triceps, dve vežbe. Videli ste na lateralnom dizanju da sam napravio grimasu, da nisam potpuno zadovoljan današnjim treningom. Ocena 8.5/10, ali uvek može bolje i treba da bude bolje. Hvala puno na gledanju i vidimo se u sledećem vlogu. A to će biti sa Formule 1.